sada si mi rekao nešto što je meni ostalo u ovakvu pameti. Rekao si, ili ću promeniti pol, ili ću se ubiti. Nema trećeg. Nema trećeg, ja mislim da je, zato i došlo do toga da, dobro, promena pola jeste vezana za, i napredak medicine i ostalih stvari, ali da je medicina napravila ustupak u, tom pravcu upravo zbog toga što je, što su negde otkrili da, je transseksualizam takav, ajde da ga nazovemo poremećaj, gde nema, ničega između, da. Zato što praktično ljudi koji bi želeli ili koji osjećaju i želeli bi da žive u, drugom, u rodu koji, u kome nisu rođeni, socijalno nisu prihvaćeni. Najgori neprijatelj, ja mislim, svakog transseksualca je taj osjećaj stida. I sad me zeze i žena i sestra i svi kao, jao, koji si tinejdžer ispred ogledala, kao stalno si ispred ogledala. Ja kažem, pa čekajte ljudi, 30 godina sam bežao od svakog ogledala, sad konačno malo da se, vidim. Tako da, to je, ja mislim da taj neki osjećaj, i osjećaj krivice zato što si drugačiji i, to, ta neka neprilagođenost, to je sve onako jedan veliki, onako živiš u jednom velikom grču, non stop. Tvoja supruga živi s transmenom. Da. I to je sada, to je kao potpuno novi pol neki, je li tako? To je jedno to je za nju jedno iskustvo, pretpostavljam to, ne mogu sad ja da pričam. Jeste, da, nije ona nikada pre mene, ja mislim u stvari da je, ona toliko zaljubljena bila od samog početka, da ja čak i kad sam joj rekao, njoj ništa nije bilo jasno, ali rekla da, važi, nema problema, samo kao da, budemo bilo, zajedno otprilike. Je bila svesna toga šta će se desiti? Ne, nije bila svesna, ja mislim da nije bila svesna toga koliko, je to operacija u pitanju i koliko je dug taj proces i, te neke stvari. Da li je sad vreme, šta misliš? Ili da li će uopšte biti vreme da se o tome tako javno progovori, da se, prosto izađe i da se priča bez ograde, bez ičega, kao o nečemu što je, eto, pod navodnicima, oni bi rekli najnormalnije, ali to je ipak medicinska stvar medicina. Da. Pa, ja se iskreno nadam da da, i meni je negde, ja sam malo zbunjen Srbijom i tom srpskom scenom koji, tom Srbijom koja je, na primer, kao ne priznaje čak ni, gej populaciju i sve je to grozno bolesno, bla truć, a ovamo imaju gomilu na televizijama Kleopatri i ostalih. To mi je potpuno kao, kako bre ljudi, mislim, zašto je lakše prihvatiti na televiziji nekoga takvog nego u, realnom životu?